voda je prijatelj zdravlja. Potrebno je unositi je u dovoljnim količinama kako bi telo bilo hidrirano. Međutim, postoji one situacije kada se osjećamo oteklo, kada se voda zadržava. Zašto se to dešava i kako namirnicama da pospešimo izbacivanje viška vode iz organizma, naučit će nas nutricionista Ana Todorović. Ana, dobro nam došla. Hvala, dobro večer, hvala vam što ste me pozvali. Ana, hajde za početak da otkrijemo koje to namirnice su krive zato što zadržavamo vodu. Zašto se to dešava? Nekako smo naučili da je to slano, ali šta još? Namirnice u velikoj meri mogu da utiču na zadržavanje tečnosti u organizmu. I prvo, na što ljudi imaju asocijaciju, to je so. Međutim, postoje namirnice koje su pune soli, a to su, na primjer, mesne prerađevine, sve vrste. Zatim, mnogi industrijski proizvodi sadrže dosta soli, pa s toga treba biti obazriv. Recimo, ova supa iz kesice? Apsolutno. Znači, sadrži dosta soli. Dobro. Pa, na primjer, razni začini koje ljudi jako puno imaju običaj da koriste, takođe su puni soli. Ono što može da utiče i preterana konzumacija, recimo, gaziranih pića. Aha. I ono što je jako poznato, to je alkohol. Alkohol, je li tako? Alkohol, tako. E, mi sad ovde imamo kiselu vodu i običnu vodu. Ja verujem da niko nije probao da pije kiselu vodu kada ona ispari. Ona ima slan ukus. To je u stvari voda koja je odgovorna za zadržavanje. Tako je. Mineralni sastav kisele vode, koje mineralnih voda diktira upravo da li će ona uticati na zadržavanje tečnosti. I ono što želim da napomenem, da trebamo čitati deklaracije tih kiselih voda i što je veća koncentracija, recimo, natrijuma, to će biti efekat zadržavanja tečnosti u organizmu veći. Tako je, tako. E sada kada govorimo o solima, mi na tržištu imamo razne soli. Imamo naravno onu običnu kuhinsku so, imamo kalijumovu so koja se preporučuje osobama koje imaju kardiovaskularne probleme. Zatim imamo himalajsku so, imamo morsku so. Da li je neka od tih soli, kako da kažem, bolja u smislu da će manje zadržavati vode u organizmu? Napomenuta kalijuma maločas so koja je za upotrebu kod osoba koje boluju od kardiovaskularnih oboljenja će manje zadržavati tečnost. Iz toga se ona preporučuje i ljudima koji imaju recimo bubrežnu insuficijenciju, ali jako umereno, i osobama koje su na redukcionim dijetama ili recimo popularno kod ženskih osoba je tendencija da se smanji celulit, pa onda si tu pretenduje na kalijumovu so, tako da u tom smislu je ona mnogo bolja u odnosu na običnu. Međutim, morska so ili himalajska, imamo i celerovu so. Celerovu? Jeste, jeste, koja je odlična. Zapravo ona se pravi kao mešavina celerove i morske soli, su po nekom mineralnom sastavu kvalitetnije. Aha, i ima da se nađe u zdravim hranama, ali tako? Ima da se nađe. Naravno, mi nećemo pričati o tome šta prepisuje lekar. Oni koji imaju potrebu da lekovima izbacuju vodu, dobit će terapiju od lekara. A mi ćemo sada govoriti o namirnicama koje pomažu izbacivanje viška vode. Dakle, šta je ono što se može kod kuće hranom uraditi? I evo kaže, namirnice koje pomažu izbacivanje vode su zeleni čaj, čaj od koprive, peršun, krastavac, celer, limun, brusnice, đumbir, paradajz, kupus, cvekla, prokilj, spanać i jabukovo sirće. Ana, volela bih da prokomentarišemo ova dva čaja. Kako da ih uzimamo? Je li postoji neko ko, recimo, ne sme da pije ove čajeve? Što se tiče zelenog čaja, on je i poznati antioksidans i zaista ima jako diuretsko dejstvo. Međutim, ljudi koji imaju terapiju antihipertenzive, recimo, trebaju da budu jako umereni. Što se tiče čaja od koprive, osim što je dobar diuretik, pomaže i za poboljšanje krvne slike. Ali napomena je, za ljude koji koriste terapiju antikoagulanasa trebaju biti umereni sa njim. Koji ima problem sa trombovima, je li tako? I gustom krvi. Ipak konsultovati se ukoliko imate neki zdravstveni problem, pitate lekara da li smete da pijete jedan od ova dva čaja. I da nastavimo, Ana, evo ga, kaže peršun, krastavac, celer. Kako te namirnice utiču na izbacivanje vode? Tako što ih recimo koristimo u salatu, na koji način? Obiluju kalijumom koji je zadužen za taj diuretski efekat. Peršun se preporučuje ono što mu je dobra osobina, da ima vitamin C u sebi i to značajnu količinu, pa je višestruko koristan. E, to su limun, brusnice, đumbir. Za đumbir smo nekako naučili da je potreban dodatni oprez ukoliko neko ima opet probleme sa zgrušavanjem krvi, je li tako? Tako je, takođe. Ljudi koji imaju problem sa zgrušavanjem i piju tu terapiju, đumbir trebaju da koriste tek
ponekad, a ostali im toplo preporučuju, pogotovo u kombinaciji recimo sa limunom. Dobro. Osim što će imati diuretski efekt, imaće i efekt dobar na svoj imunitet, tako da i kod prehlada virusa to je izuzetna kombinacija. Dobra kombinacija. Brusnice, o njima smo već mnogo puta slušali koliko su kvalitetne, imaju i vitamina, ali izbacuju vodu. Paradajz. E sad, neko voli kada je leto, a doći će, je li to vreme kad će nam paradajz biti aktuelan, da dobro posoli paradajz. Je li onda paradajz ima efekat da izbaci vodu kontra, ili kontra? Zapravo, to je zapravo zaista onda kontraefekat. Onda samo može da se taj čovek u trenutku onda oseti ukoliko je umoran, ukoliko ima pad energije, pritiska, oporavljeno i okrepljeno. Ali taj diuretski efekat će izostati. Izostati, da, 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 jasno. Dakle, da ne presoljavamo paradajz. Kupus, cvekla, prokilj, spanać i na kraju jabukovo sirće. Kako sad jabukovo sirće pomaže da izbacimo vodu? I ono takođe zbog svog mineralnog sastava imati taj diuretski efekat. Može da se koristi 3 puta dnevno, recimo maksimalno razlučeno u čaši mlake vode uoči nekog obroka ili nakon, kada će pospešiti i metabolizam, što je još jedan dobar efekat. Ono što želim da napomenem, da osobe koje imaju recimo osetljiv želudac mogu jako teško da reaguju na to jabukovo sirće, pa stoga možda bolje onda sad samo malo kao dresing u salate da se dodaje. Aha, dakle oprezno oni koji imaju probleme sa želucem. Ana, hvala vam na ovoj korisnoj priči. Vidimo se, vidimo se svakako. Hvala vam. A već je blizu kraj današnjeg druženja.